O slobodnoj smrti. Mnogi umiru prekasno, a neki umiru prerano. Još se svet nije navikao na nauk umri u dobar čas. Umri u dobar čas, tome uči Zaratustra. Da bogme, ko nikako ne živi u dobar čas, kako bi taj mogao ikad i da umre u dobar čas? Bolje da se nije nikad ni rodio. To ja velim izlišnima. Nego još i ti izlišni prave se važni sa svojim umiranjem. I ponajšuplji orah hoće još da ga krhaju. Svi shvataju umiranje kao nešto važno, ali smrt još nije slavlje. Još nisu ljudi naučili kako se slave najlepše slave. Ja ću vam pokazati smrt plodonosnu, koja za sve žive postaje podstrekom i zavetom. Naročitom smrću umire plodonosni, pobednički, opkoljen punonadežnima i zavetnicima. Tako se treba naučiti umreti. I ne bi trebalo da prođe nijedno slavlje, a da ovakav samrtnik ne blagosilja zakletve onih koji ostaju u životu. Tako je najbolje umreti, a drugo bi onda bilo da se umre u borbi i da se raspe duša velika. A odvratna je i onom koji se bori i onom koji pobeđuje vaša žmirava smrt, što se privlači potajno kao kradljivac, a ipak dolazi kao gospodar. Ugledajte se evo na ovu moju smrt, smrt slobodnu, koja mi prilazi jer ja tako hoću. A kad ću hteti? Ko je istakao sebi cilj i ima naslednika, taj želi smrt u dobar čas radi cilja i zbog naslednika. I iz poštovanja prema meni i prema nasledniku, taj neće više vešati svele vence u svetilištu života. Zaista vam kažem, neću da sam kao oni koji pletu užad. Vukući konac u dužinu, sami idu sve unatrag. Mnogi su prestari i za svoje istine i pobede. Bezuba usta nemaju više pravo da kažu svaku istinu. Svaki koji želi slave treba da se za vremena rastavi i od časti i da se nauči velikoj veštini da u pravi čas ide. Ne treba dopustiti da nas jedu kad ponajbolje prijamo. To znaju oni koji žele da budu dugo voljeni. Ima da bogme kiselih jabuka, čiji je udezda moraju čekati do poslednjeg dana jeseni. A onda u isti mah sazru, požute i smežuraju se. Jednima ostari prvo srce, a drugima prvo duh, a neki su stari još u mladosti. Ali ko postane kasno mlad, ostaje dugo mlad. Mnogima život ne ispada za rukom, otrovan crv zaleže mu se u srcu. Neka bar gleda da mu tim bolje ispadne za rukom smrt. Mnogi ne postanu nikad slatki, potrule još u leto. Kukavičluk ih drži da ne padnu sa svojih grana. Premnogi žive i predugo vise oni o svojim granama. Treba da dođe oluj pa da strese sa drveta sve što je trulo i od crva nagriženo. Treba da dođu propovednici brze smrti. To bi bili pravi oluji i tresci koji su potrebni za drveće života. Ali ja čujem samo gde se propoveda lagana smrt i strpljenje sa svim zemaljskim. Ah, zar vi propovedate strpljivost sa zemaljskim? Ta zemaljsko ima i odviše strpljivosti sa vama, vi otpadnici. Zaista vam kažem, prerano je umro onaj Jevrejin što ga slave propovednici lagane smrti. I za mnoge je od tada bilo kobno što je prerano umro. On još nije poznavao drugo do suze i tegobu Jevrejina,
i s njima mržnju dobrih i pravednih, Jevrejin Isus. I tad ga spopade iznenada čežnja za smrću. Trebao je ostati u pustinji i daleko od dobrih i pravednih. Možda bi bio naučio živeti i naučio voleti život i smeh uz to. Verujte mi, braćo moja, on je prerano umro. On bi svoju nauku sam opozvao bio da je dostigao moju starost. Bio je toliko blagorodan da bi opozvao. Ali još nije bio sazreo. Nezreo je mladić kad voli i nezreo mrzi čoveka i zemlju. Vezani još su njemu i teški duh i krila dušina. A u zrelom čoveku ima više od deteta nego u mladiću i manje tugobe. On bolje zna šta su smrt i život. Slobodan na smrt i slobodan u smrti, svečano izgovarajući. Ne ako nije više vreme da se govori. Da, tako on dobro zna šta su smrt i život. Neka vaše umiranje ne bude hula na čoveka i na zemlju, prijatelji dragi. To molim od meda vaše duše. Neka vaše umiranje još ozarivaju vaš duh i vaša vrlina, kao što ozarava zemlju večernja rumen. Inače vam umiranje nije pošlo za rukom. I ja sam umreću, da biste vi, prijatelji, mene radi većma voleli zemlju. I postaću zemlja koja sam i bio, da bih imao mira u njoj koja me je rodila. Zaista vam kažem, Zaratustra je imao svoj cilj. On je bacio svoju loptu. Sad vi, prijatelji, budite naslednici mojeg cilja. Vama u ruke bacam zlatnu loptu. Milije mi je od svega, prijatelji dragi, da vas gledam kad bacate zlatnu loptu. I stoga oprostite što ću još malo postojati na zemlji. Tako je govorio Zaratustra.